U prošloj epizodi Kralja dinosaura Jonathan je otkrio neke strašne tajne iz Rexove prošlosti. Putujući iz budućnosti u vreme dinosaura, njegove prave roditelje prevarili su opaki Set i Dr. Z. Kasnije su ih izbacili iz njihovog vremeplova, ostavljajući bebu Rexa da pluta svemirom. Dok se Rex nosio s tim otkrićem, mi nismo mogli da čekamo jer se tad pojavila banda Alfa. I znali smo šta to znači, nevolja nije daleko. Uspeo sam, stvorio sam mog crnog T-Rexa. Svako bi hteo isto što i ja. On je kralj svih dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. On je kralj svih dinosaura. Karte čuvaj, pazi se, Godinovima su komane. Čekaj za svoj tim. Hajmo sada svi, ovi dinosauri nisu još izumrli, bore se, predaju, pazi pored tebe su. Za prošlost je pred nama, vreme više ne zna se. Kad dođe ta galama, samo jedan ostaće. Svako bi hteo isto što i ja. On je kralj svih dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. On je kralj dinosaura. Poslednji potez! To je Set! I moj štab Seta. Ako mislite da je ovo dobro, posmatrajte ovo. Uništi crni T-Rexe! Pogledajte ga! To je sigurno dinosaur kog je skener otkrio. Liči na T-Rex, ali je ogroman! Koliko ja znam, ovako veliki fosili tiranosaura nikad nisu otkriveni. Ovo bi moglo da bude neverovatno novo otkriće, ali nekako sumnjam da jeste. Set stoji iza ovoga. Taj dinosaur je očigledno genetski izmenjen u jednom od njegovih zlih eksperimenata. Mislila sam da vi vršite zle eksperimente, doktore. Zar nema ni malo poštovanja? Sete, zbog tebe su pošteni i vredni i zli naučnici kao što sam ja na lošem glasu. Mole se svi građani da se hitno sklone od ogromnog NLO-a i svirepog dinosaura koji je izašao iz njega i sada pustoši grad Sanjo. Vidite, mora da ga je Set modifikovao. Siguran sam da jeste. Već znamo da ga je baš briga za dinosaure. Sada moramo da sprečimo ovog da uništi grad. Kreni! Dino akcija! Uopšte se ne plaši, ide pravo na njih! Idemo, Gricko! Munjevito koplje! Hej, mislim da nam se taj dinosaur ruga! Jesi li videla koliki je? Kad si toliko velik, moraš da budeš blesav. Pa, vreme je da pokažemo onomu izdajniku Setu s kim ima posla. Moramo svi odjednom da ga napadnemo. Ovako ne možemo da pobedimo.
Reći tom T-Rexu šta umeš, Terry! Vulkanska eksplozija! Šta je ovo? Ne deluje? Da, kukavice! Zvali ste? Javljamo se na dužnost. Zar ne razumete? Ne možemo pojedinačno da pobedimo to čudo. Ne primam naređenja od tebe! Morat ćete, jer je ovo sve i onako vaša krivica, doktore Z. Ne znam o čemu pričaš, dečko. Vi ste odgovorni za sve što je krenulo naopako. Ne rasteži mi mantil! Hej, Rexe, u redu je. Hajde, Deko, prestani! Jesi li dobro? Deko, mogao bi barem da mu se izviniš za ono što si uradio njegovim roditeljima. Ha, ne izvinjavam se takvima kao što je on. Ne. Znači, ovaj mali je beba koja je onog dana napuštena. Već se svađate, a? Pogledajte, to je on. Šta si to uradio? Zatekate se, dočepam, ima da te razbijem! Ha, ali kako? Vidjeli ste da ne možete da se nosite sa mojim novim dinosaurom. Napokon sam stvorio svog crnog T-Rexa. Znači, tako se zove. Ljigavče! Dinosauri nisu predmeti. Nemaš pravo da se ovako igraš s njima. Ako ne želite da moj crni T-Rex uništi grad, onda imam jedan jednostavan zahtev. Predajte mi sve kamenje koje imate kod sebe. Šta? Zaboravi! Znači to je. Sve vreme želiš da se dokopaš kamenja. Nema šanse. Svi znamo da su u kamenju duše dinosaura. Nikad ih se nećeš dokopati. O, stvarno? Nikad ne reci nikad. Ohradini, ohradini. U pomoć! Zoe! Uhvaćena. Pitaću vas posljednji put. Predajte mi sve kamenje ili ću povrediti djevojčicu. Dobro, sada si preterao. Dakle, šta ste odlučili? U redu. Ne, društvo! Ako se sad predate, sve je gotovo! Kamenje ili vaša drugarica? Nemamo izbora. Moramo da mu damo kamenje. Mnogo mi je žao. Pa, to je to. Ha? Upozorenje za nisku snagu. Ova misija je iskoristila više snage nego što sam očekivao. Crnom T-Rexu je potrebno više snage. Zoe, jesi li dobro? Da, ovo nije prvi put da me androidi hvataju. Pitam se šta se desilo? Zašto je odveo crnog T-Rexa? Idemo. Moramo da vratimo svoje dino držače i kamenje. Spremna si za pokret, Zoe? Da, Vratite me u štab, Zeta. Sad će zažaliti što je pokušao da preuzme moj dom. Šta je ovo? I mi hoćemo da idemo, Deko. to je i naš dom, a tamo mi je ostalo nešto važno. Ne uzlećite još. Idemo i mi sa vama. Tako je. Zato zadržite avion. Nemoguće! Zločinci ne prevoze dobre momke! Deko, dovoljno je loše što nisi hteo da se izviniš Rexu, dozvoli im da se ukrcaju. Dobra, ali oni moraju da kupe gorivo. Žalit ću se sindikatu. Piloti ne bi trebalo da voze u ovakvim uslovima. Upozorenje, prekoračenje maksimalne težine, gašenje motora. Vreme je da izbacimo teret! Rešimo se svega što je beskorisno! Ne vredi, i dalje padamo kao kamen. Maksimalna težina i dalje prekoračena, onemogućeno pokretanje motora. Upaćemo sve ko još više ne olakšamo brod! Ali kako? Već smo izbacili sve što je beskorisno. Zašto me tako gleda? Težina normalizovana, motor pokrenut. Kako se usuđuje da nas nazove beskorisnim teretom? Mene su i gore nazivali. Kako sam ja beskoristan? Bio sam pilot. Savršeno! Sad počinje preuzimanje štaba Zeta!
Dobar je. Idemo! Dok se on bori s droidima, stražarima, mi idemo liftom do mosta! Još malo, pa smo na mostu! Ups, nije dobro! Droidi za nadzor! Hajde ovuda! Ne znam kako su uspeli da se vrate na ostrvo, ali to uskoro neće biti važno. Prenos energije sa ovih dino držača pružit će mi dovoljno snage da postanem nepobediv. Ujezi, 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 ujezi. Moramo da se vratimo. Još više ih dolazi odande. Ja sam ovde gospodar i ovi androidi će da poslušaju moje naređenja. Brzo narode, sakrijemo se ovde. Dobra ideja. Ujezi, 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 ujezi. Kakvo je ovo mesto? Ovo je magacin s rezervnim delovima za androide. Imam odličnu ideju kako da se izvučemo odavde. Ujezi, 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 droid. Stanite, koja su vaša naređenja? U kojoj ste jedinici? Mi smo novi. Novi? Smotra, pozdrovi se! Jasno. Jasno! Jasno! Jasno? Jasno. Jasno! Jasno. O, Gricko. Ase! Paris! Ne baš dobro napravljena grupa, očigledno roba s greškom. Javite se na otpad da vas rastave na komade. Uljezi, uljezi, opkolite ih! Uljezi, uljezi, Ima li neko maramicu? uljezi. Hej, pustite nas napolje. Otvarajte vrata. Ha, ja sam mogao da ti kažem da nam maskiranje u droide neće pomoći. Šta reče? On je barem imao plan. Ha? I sve je teklo kako treba. Sve dok ti nisi kinuo i odao nas, deko. Opet se svađate. Sete! Izvukao sam energetske podatke iz kamenja. A sada ću vratiti štabu Zeta mogućnost da putuje kroz vreme. Dakle, kuda biste želeli da odete? U period Trijasa, Jure ili negde usput gde budem odlučio da vas izbacim? Šta ti kažeš, Rekse drevni? Da, baš kao ranije kada je Dr. Z izbacio tvoje roditelje. Za to si ti kriv, Seta, i dobro to znaš. Nekako si uspeo da me prevariš da to uradim. Tako je, uvek se trudiš da navedeš druge da obavljaju tvoje prljave poslove. Sad shvatam da si sve vreme manipulisao mnome. Teo si da se rešiš drevnih, zar ne? Zar ne? Naći uljeza, naći uljeza, Gospodar Rex i njegovi prijatelji su uhvaćeni. Moram da ih spasem. Svuda bih prepoznao tu ruku. Zmija! Posle svega što sam te naučio i učinio za tebe, tako mi to vraćaš? Moje umeće ti je omogućilo da dospeš do ovde. A moje umeće mi je omogućilo da preuzmem vremeplov. Vidite, budućnost pripada samo meni, dok beskorisni matori jarci kao što ste vi ostaju po strani. Ne, sačekaj. Hej, ne možeš samo da nas ostaviš ovde. Vrati nam kamenje. Dobro, smiri se, Makse. Da, i onako ne možeš pesnicom da razbiješ taj zid. Vratila sam se! To je Helga! I dobro je! Krenuo sam ovamo da pokušam da oslobodim gospodara Reksa i sve vas. Kada sam našao Helgu u komadićima u androidskom magacinu, bačenu kao da je đubre. Sakupio sam sve njene delove i ponovo je sastavio. Radite, domaći! Da obično govorim, ali sad imam važnija posla. Svi napolje pre nego što droidi dođu. Ne moraš dvaput da mi kažeš. Požurite! Šta vi to radite? Ne smem da zaboravim da ponesem ovaj projektor. To je snimak naših roditelja. Radi. Sada mogu da putujem napred i nazad kroz vreme.
Šta? Šta je ovo? Nemoguće. Da, kojim slučajem ne tražiš ovo? Spike Taylor mi je ime, a Slatka pravda prezime. To ćete naučiti da ne kradeš. Kako ste uspeli da izađete iz one sobe? Važno je samo da smo izašli, tako da tvoj zao plan više neće moći da uspe i vratili smo svoje dino držače. Da, zato ni ne pokušavaj da opet povrediš dinosaure. Tako se to radi. Idemo! Ha, mislite da ćete me tako lako pobediti? Saurofaganax! Ne! Eto ti! Neću ti dozvoliti da mi otmeš štap Zeta bez borbe! Ako želiš borbu, dobit ćeš je! Plameni žar! Opet taj potez. Čini se da je suviše moćan. Sigurno postoji način da ga neutrališemo. Dino akcija! Napred, Triceratopse, riči! Dino akcija! Kanotaure, oduvaj! Gromovita bazuka! Ciklon! O, čoveče! Čak ni to nije uspelo. Pokušajte spojene poteze! Šta je spojeni potez? Kad zajedno povučete karte, čime ih međusobno sinhronizujete, takvim spajanjem vaš napad postaje dvostruko moćniji! Ma da, očekujete da vam verujemo na reč. Vidi, Rexe! Dobro, onda mi ne verujte! Nadam se da volite dobar raštin! Plameni žar! Mislim da nam govore da probamo. Idemo! Zajedno, Makse! Da! Gromovita! Olujna! Bazuka! To! Sada imamo Saurofaganaxovu kartu. Bravo, deco! Vreme je da se predaš, Sete! Napusti štap Zeta i ne vraćaj se! Mislim da ćete ga vi napustiti zahvaljujući ovome. To liči na naše dino držače. Kopirao sam dino držač i kamen u njemu. Moja verzija je naravno 20 puta moćnija. Au. Mislio sam da kamen ne može da se kopira. Uzdigni se, crni T-Rexe! Recite mi, ko je sada pravi kralj dinosaura? Ovo je suviše opasno. Moramo da idemo. Hajdemo. Ne, Deko! Neću da dozvolim ovom preraslom gušteru da me istara iz mog doma. Ali je vruće. Ne možete da ga pobedite. Gotovo je, doktore. Spasao si me. Ustanite i trčite. Ali zašto? Zašto bi uradio tako nešto? Ne znam. Valjda sam mislio da ni neko kao što ste vi ne zaslužuje da ga dinosaur pojede. Kad je reč o tome? I dobro slušaj, jer neću da ponavljam. Da? Žao mi je zbog onoga što sam ti uradio.
Zarobljeni smo. Iako ne nađemo način da pobedimo ovog crnog T-Rexa, nećemo se izvući. Ovoga puta smo uzeli kartu Saurofaganaxa. Do sada smo sakupili 37 karata dinosaura. Je li moguće da su to sve karte? Ostanite uz nas! Svako bi hteo isto što i ja. On je kralj svih dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. On je kralj svih dinosaura. Za prošlost je pred nama. Vreme više ne zna se. Kad dođe ta galama, samo jedan ostaće. Svako se nada, svak bi da zna. On je kralj dinosaura. U prošloj epizodi Kralja dinosaura. Ha! Imamo Saurofaganaxa! Neće vam ništa vredeti sada kada ja imam ovo. Uzdigni se, crni T-Rexe! Set je napokon stvorio svog mutiranog dinosaura, crnog T-Rexa, i bio je nezaustavljiv. Takođe je kopirao kamenje iz naših dinodržača, pokušavajući da popravi vremeplov. Ako stvori još mutiranih dinosaura u drugom vremenskom periodu, mogao bi zauvek da promeni svet. Ali prvo moramo da se postaramo za ovog momka pre nego što se obračunamo sa Setom, jer je on već razrušio pola grada i sad je krenuo na nas. Svako bi hteo isto što i ja. On je kralj svih dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. On je kralj svih dinosaura. Karte čuvaj, pazi se, godinovima su komane. Svetaj za svoj tim. Hajmo sada svi, ovi dinosauri nisu još izumrli, bore se, predaju, pa si pored tebe su. Za prošlost je pred nama. Vreme više ne zna se. Kad dođe ta galama, samo jedan ostaće. Svako bi hteo isto što i ja. On je kralj svih dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. On je kralj dinosaura. Rat dinosaura! Ove kopije bi trebalo da pokreću vremeplov isto kao i originali. Kako ćemo da zaustavimo crnog T-Rexa kad ne možemo ni da ga usporimo? Možda možemo da ga iscrpemo kao što smo uspeli prošli put. Sumnjam jer ga je tada Set prepravio da bude još moćniji. Ako se dokopamo kamenja, on neće moći da pokrene vremeplov. Postoji način da dođemo do kontrolne sobe, a da zaobiđemo crnog T-Rexa. Hajdemo onda! Upravo je, možete da idete podzemnim prolazom. Stani malo, jesam li ja to upravo sarađivao i rekao nešto korisno? Aha. Idemo! Sagnite se! Maxe! Jonathane! Jesi li dobro? Samo moram da dobro pričvrstim svoju glavu. Ne izgledaš baš najbolje. Nije to ništa što 1000 volti u glavu ne može da reši. Mašinska soba je tamo iz onih vrata. Onda dobro. Makse! Jeste li vas dvoje dobro? Šta se dešava? Mi smo ispred kontrolne sobe gde je vremeplov. Uskoro ulazimo. Vi se pozabavite crnim T-Rexom. Čuvaj se! Jonathane, pazi na Maxa. Ne brinite, hoću. Dobro, idemo. Moje mišljenje je da bi udarac pri skoku s 5. sprata izazvao ozbiljne povrede. Onda ćemo morati da se borimo. Pa moje mišljenje je da će udarac petospratnog dinosaura izazvati ozbiljnije povrede. Imam ideju. Šta ako zajedno upotrebimo spojeni potez? Hej, to bi moglo da uspe. Ovde nema dovoljno prostora za to. Sačekaj, deko, ako uspemo da namamimo crnog T-Rexa u tovarni prostor, mogli bismo da ga isteramo napolje. Odlična ideja, mladiću. Očigledno je da si slika i prilika starog doktora. Sada samo neko mora da ga namami.
Šta? U šta gledate? Ovo je pobuna! Stari i zli naučnici su pošteđeni mamećih dužnosti. Ako hoćete da budete kralj dinosaura, onda će za vas biti lak zalogaj da namamite ovog dinosaura gde god poželite. Ali on može da pomisli da sam ja lak zalogaj! Dosta je prenemaganja, idite tamo! Nemoj da me pojedeš! Nemoj da me pojedeš! Pokvarit ću ti želudac! Sam sam koščata, uz to sam za ručak pojeo beli luk i ljutu papričicu! Hajde, idemo okolo do tovarnog prostora. Ako požurimo, možemo da ih prestignemo. Dobro! Uzbuna, ujedi! Šta sad? Ja ću da se postaram za njih. Jonathane! Obećao sam Rexu da ću da te pazi, Maxe, a ja držim reč. Moraš da pomogneš Jonathanu, Gricko. Dino, akcija! Napred, Triceratopse, riči! Kupa moć! Crni T-Rex mi je za petama, kao i ova vrata! Bravo, Deko! Da, sada samo treba da stignemo do površine pre nego što nas crni T-Rex sve pojede. Predlažem da nas povedeš gore, Rode. Vrlo rado, ali postoji jedan mali problem. Komande za lift se nalaze na drugoj strani prostorije. Deko, moraš još jednom da izigravaš ručak i pritisneš ono dugme. Bih rado, ali moram da... Ja ću! Čuvaj se, Helga! Pomeramo se! Helga je uspela! Možemo da pozovemo koliko god hoćemo dinosaura! Uradimo to! Da! Ovo je kao dinosaurski rodeo. Daj mi to! Hej, to nije fair. Ja sam hteo da pozovem dinosaura. Idemo! Dino, akcija! Dino, akcija! Alfa, akcija! Treba nam još! Razdeli karte! Super! Hvala, Zoe! Pojavite se svi! Idemo! Da! Dešava se nešto veoma čudno. Kako napredujete s crnim T-Rexom? Koristimo sve dinosaure koje imamo, ali još nije dovoljno. Moraš da pošalješ Jonathana ovamo. To bi trebalo da izjednači situaciju. Važi! Jonathane! Da, Maxe! Moraš da odneseš ove karte Rexu i ostalima. U redu, ali šta ćemo s ovim androidima? Ne brini, Gricko i ja ćemo ih poslati na otpad. Idemo! Dobro, druže, idemo! Sredi ih, Gricko! Iha! Ako uzmemo ono kamenje, možemo da zaustavimo vremeplov. Ej, šta je ovo? To su električne šipke s velikim nabojem, napravljene da spreče male napasti kao što si ti, da pokvare moje velike planove. Ne! Da, uskoro krećemo na put kroz vreme. Šta je bilo, Rode? Gotovo je! Uspeo je! Set je pokrenuo vremeplov i ako ga ne zaustavimo, bit ćemo preneti u drugu dimenziju. Treba nam više dinosaura da pobedimo crnog T-Rexa.
zaklon! Pazi, Rexe! Ne, Jonathane! Jesi li dobro? Max me je poslao da ti donesem ove karte dinosaura, Rexe. Jonathane, povređen si. Upotrebi te karte što pre. Jadan, Jonathan! U pravu je, požurite, upotrebimo karte, neka svako uzme jednu. Dino, akcija! Alfa akcija! Hej, stani! Ovo je isto kao u snu koji stalno sanjam. Crni T-Rexe, upravo ćeš otkriti da nije trebalo da se kačiš sa mnom, pravim kraljem dinosaura. Koristiš vremeplov da vratiš mutirane dinosaure u doba kad su pravi dinosauri izumrli. Tako je, osim što moji dinosauri nisu mutirani, već razvijeni. I dalje su lažni. Oni će preživeti izumiranje i onda ćemo vidjeti kakvo bi stanje bilo da dinosauri i dalje vladaju zemljom. To nije tako lako zamisliti, zar ne? Ne, ne to! Šta se dešava? Šta? Nemoguće! Grad postaje praistorijski! Umesto da nas odvede u drugo doba, vremeplov je preneo praistoriju u sadašnjost, spajajući ta dva vremena. Ovi dinosauri će da unište grad. Ovaj dinosaur uništava moj sistem za varenje! Brzo, upotrebite spojeni potez! Deko! Nastavite da padate pravo! Imamo vas, doktore! Da, 2 poena za nas! Mislim da mi je želudac bolje. Deka je dobro. Vreme je za spojeni potez. Da! Idemo! Svi zajedno! Super spojeni potez! I ja sam sa vama! Tako je! O ne! Još nije gotov, ali još jedan takav direktan udar bi mogao da ga sredi. Električna mreža gubi napon. Možda nešto nije u redu sa kopiranim kamenjem. Moram da izađem odavde. Znam. Kad bih mogao da provučem kartu van ovih šipki. Jadno. Ma nemoj. Gledaj ovo. Sve ili ništa. Evo ti sad! Još jedan direktan udar! Ali još se mrda! Kamenje je u redu. Zašto onda sistem gubi napon? Moram da otkrijem... Pusti mi ruku! Sredi ga, Gricko! Tako je, Gricko, možeš ti to, ne puštaj ga! Sve se ponovo vraća u normalu.
Hej! Izgleda da ti je plan propao. Gricko! Ne! Pusti, Gricka, sad te gotovo je! Nikada! Svet će biti prepun mojih razvijenih dinosaura ako to bude poslednje što ću učiniti! Nećeš, jer ću ja stalno da te sprečavam! Makse! Volim dinosaure, ali ni ja ne bih volao da svet bude pun onih koje si ti stvorio. Nemaš prava to da im radiš! Imam te, Gricko. Hvala, društvo. To je bilo blizu. Drago mi je što si uspeo. Dobrodošao nazad, Makse. Gricko, drago mi je što si dobro. Moramo da ubacimo izvorno kamenje u konzolu ili će cela mašina da eksplodira. Hajdemo! Dobro. Opet prede kao atomska cica maca. Kuda je nestao Set? Usisao ga je vrtlog. Zapamtite, deco, to se dešava takvim ljudima. Nešto se pojavljuje iz svetla. Ko su oni? Rekse, to su tvoji roditelji. Zdravo, Lora. I Rode. Dobrodošli. Zdravo, gospođo Drevni. Drago mi je što ste živi i zdravi. Ej, hajde, Rekse, predstavi se. Ti se zoveš Rex? Je li moguće? Znam tu Amailiju. Da. O, Rexe, to si stvarno ti, zar ne? Moj sin. O, zlato! Kako si samo porastao. Nećemo suze, ovo je radostan moment. Kako to misliš odlazite danas? Kad se to desilo? Mama i tata su rekli da moramo odmah da krenemo. Čemu žurba? Tata kaže da je Backlander već dugo boravio u ovom vremenu. Šta je Backlander? O, to je zvanično ime vremeplova. Da li misli da će da radi? Da, izgleda da je u redu. Ono kopirano kamenje koje je Set napravio je razlog zašto je prethodno poludeo. Ništa ne daje veću pokretačku snagu od remonta centralnog procesora kad ga uradi njegov kreator. Poslednja provera sistema je pri kraju. Onda je vreme da krenemo na put. Nedostajeće mi Rex, ali i jas. Veoma sam zadivljen što ste uspeli da sakupite sve ove dinosaure. Fantastično ste obavili posao, deco. Zaista sjajno. Ne bismo to uspeli bez velike pomoći Gricka, Paris i Asa. To nije sve. Lora i Rod su nam takođe pomogli. Mada bi sve bilo mnogo lakše da naš deka nije pravio toliko problema. Žao nam je, društvo. Hvala, ali ne brini zbog toga, Lora. Drago mi je što smo svi postali prijatelji. Da! Kad već pominjemo doktora Zija, kuda je on nestao? Ne možeš da me pošalješ u sobu kao da Hajde sam te vas valjali troje, dečko! možete vi bolje. Otvorite ta vrata, hajde! Zaista moram da izađem odavde! Hajde, Helga, zar ne vidiš da je klaustrofobična? Ja se plašim Deda Mraza! Dosta mi je više vaše galame i tvoje matohka! Jeste li i vi čuli ono što je Helga rekla? Ja nisam matorka! Svi sistemi su spremni. Možete da ubacite kamenje u konzolu. Jesi li spreman da ideš, Rekse? Da, ali neću da se raspekmezim, jer znam da ćemo se opet videti. Da, sigurno. Uz pomoć vremeplova moći ćeš da posećuješ mene i Maksa kad god hoćeš. As može da posećuje Gricka i Paris. Da. Žao mi je, ali sve troje morate da se odreknete svojih dinosaura. Šta? Te karte su namenski napravljene da bi očuvale dinosaure. Morate da ih vratite kako bismo ih zauvek čuvali na sigurnom. Ne, ne mogu. To bi značilo da više nikad neću videti Gricka. Ni Paris. Gricko.
O, Gricko! Paris! Mnogo ćeš mi nedostajati, druže, ali pamtit ću sve lepe zajedničke trenutke i obećavam da te nikad neću zaboraviti. Zato moraš da budeš hrabar i... Gricko! Moja draga Paris, čuvaj se! Ase, druže, bio si mi najbolji prijatelj i mnogo ćeš mi nedostajati. Ne smem opet da plačem. Obećavate li da ćete ih dobro čuvati? Da. Makse, Zoe, pozovite mog tatu u Njujork i recite mu šta se desilo i da ćemo se uskoro videti. Naravno, važi. Dobro, vidimo se, Rexe. Zdravo, narode! Vratili ste se kući. Mama! Mama, tata! Bravo, draga. Spike, gde je Rex? I šta se desilo sa kucama? Svi su tamo gore. Zbogom, Rexe. I Rode, i Lora, i Ase, i Paris. I Gricko, barem za sada. Znam da ćemo se uskoro videti. Šta je to? Svako bi hteo isto što i ja. Dajte kraj si dinosaura. Svako se nada, svak bi da zna. Dajte kraj si dinosaura. Sva prošlost je pred nama. Vreme više ne zna se. Kad prođe ta galama, samo jedan ostaće. Svako se nada.